Od početka godine u Srbiji je iz saobraćaja isključeno oko 50.000 vozača zbog vožnje u alkoholisanom stanju. No to nije sve. Među njima je više od 1.700 vozača upravljalo vozilom u stanju potpune alkoholisanosti. Protekle sedmice pripadnici uprave saobraćajne policije sproveli su pojačanu kontrolu saobraćaja koja je, kao deo mreže saobraćajnih policija Evrope, koju čini 29 zemalja, bila usmerena na kontrolu vožnje u alkoholisanom stanju i pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Gostujući u jutarnjem programu RTS-a, major policije Vladimir Vida iz uprave saobraćajne policije rekao je da u toku prethodne nedelje sprovedena akcija pojačane kontrole saobraćaja. Prema njegovim rečima, to je druga akcija ove vrste koja je sprovedena ove godine na našim putevima i za 7 dana otkriveno je 2.800 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola, 45 koji su upravljali pod dejstvom narkotika, a zadržano je 550 vozača u službenim prostorijama zato što su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola višim od 1,2 promila. Kako kaže major Vida, mera zadržavanja je dobra mera za većinu vozača i oni ne žele da im se to iskustvo ponovi. Evo šta kažu Lajkovčani. Da li poštujete sve saobraćajne propise? Ne. Šalim se, nemam vremena. Ćao. Vozač? Da. Recite mi, da li poštujete saobraćajne propise? Uvek. Obavezno. Do pre nekoliko godina nije bilo obavezno, odnosno nije bilo toliko kažnjavano u toj meri nevezivanje pojaseva, zašto kažu da je najbenigniji prekršaj. U tom smislu, kako je bilo adaptirati se na vezivanje pojasa? Ja sam zato da se poštuju pravila i da se vezuje pojas i zato sam da se kažnjavaju pogotovo alkoholisani u stanju vozači. Zato sam striktno da se što veće kazne uvedu i da to mora da se poštuje, pogotovo to. Vezivanje pojasa isto tako, to je lična bezbednost svoja i svojih saputnika. I zato sam ja sam se navikao bez nikakvih problema. Šta je to što vas najčešće iritira kada su ostali vozači u pitanju? Šta je to što ste vi primetili kada su prekršaji u pitanju, a da prosto... Mnogo prekršaja, kad se krene, na primjer, za Beograd, skoro sam išao mnogo pretice na punoj liniji gde dolazim u opasnost ja i moja porodica, baš smo išli i tako ljudi ne vode računa, pretiču, žure, ne znam gde žure, kad stignemo zajedno u Beograd, kad pogledate, svi stignemo, važno je stići, a ne žuriti. Pa za sad moram, ne vredi, stariji čovjek ne vredi, mora. Da li se uvijek vezujete? Pa, da ti pošteno kažem, pre Đurđica, pre slave su me uhvatili, platio sam 5.000, ali sve u svemu vezujem se. A da li ste upoznati sa visinama kazni kada napravite neki saobraćajni prekršaj? Pa nisam znao da je 10.000 kazna za pojas, dok me nisu sad uhvatili. Ali sam platio u roku, pa sam platio 5.000, inače nisam znao da su to... A šta je to što vas iritira kod drugih vozača, kada oni čine saobraćajne prekršaje? Pa ne znam, kod nas stariji možda nije toliko izražena, kod omladine, boga mi. Te brze vožnje, ta bahatost na putu, to ne znam kako da ti objasnim, mislim to njihovo ponašanje, to znaš. Ja kažem, baš sam i onome, nisam rekao, vi zaustavite mene u 70 godina, a očevu decu ne smete da zaustavite. Što se toga tiče kazne, ja jesam pogrešio, ja ne kažem. Rekao, ja sam bio, znate da sam bio ja sad, ranio koze i od koze idem 300 metara do kuće i vi ste našli mene na tih 300 metara, a niste našli onoga što leti po putu. Tatin sin ili ne znam već ko. Jesam mu rekao, nema tu šta skinem. Ja nemam od koga krijem, meni je skoro 70 godina. Da li poštujete saobraćajne propise? Naravno. Da li uvek vezujete pojas? Trudim se, naravno. Šta vas to sprečava da ne vežete pojas uvek? Pa... Kraće distance? Kraće distance, ali trudim se koliko mogu, ali kad su kraće distance u pitanju, malo se opustimo i... Da li ste upoznati sa visinama kazni prilikom saobraćajnih prekršaja? Uglavnom, otprilike, jesam. Navedite nam neku. Pa recimo za pojas je za 5.000, tako? Mislim da je za pojas. Tamo za alkohol, znam, neki kolege i prijatelji su oko 1.000 eura. Tako, za teži oblik alkohola. Poznajete nekog kome su oduzeli vozačku dozvolu? Poznajem, ali ne bih po imenu. Ne treba po imenu. Poznajem, da. Koja su iskustva bila? Pa, očajna.
Šta je to što vas iritira kod drugih vozača? Pa dobro, svi živimo u ludom, brzom vremenu, svi negde žure, malo se ponašaju brzopleto, ali moramo da se naoružamo sa živcima. Tako je vreme i doba došlo i to je to. Trudim se, Da li vezujete pojas? obavezno. Da li ste upoznati sa visinom kazni prilikom kršenja saobraćajnih prekršaja? Sve smo upoznati. I šta je to što vas iritira kod drugih vozača? Treba da budu malo više savesniji vozači samo. Kao, na primjer, na šta više da obraćaju pažnju? Na pešake i na decu. Hvala. Da li vozači u Lajkovcu poštuju to da staju na pešačkom prelazu? Pa rekla bi da. Dobar dan. Dobar dan, Da li poštujete saobraćajne propise? obavezno, Da li uvek vezujete pojas kao što ste sad vezali? kao što vidite. I na kratkim relacijama? Da, obavezno, samo što sam krenuo sa parkinga. Da li ste upoznati sa visinama kazni prilikom kršenja saobraćajnih propisa? Da, Da li ste nekad neku kaznu platili? da, Kao, na primjer, za? prekoračenje brzine od 15 km. Šta je to što vas iritira kod drugih vozača? Drskost. Navedite nam neki primjer. Dobro, sad ima raznih primjeraka i dosta. Prekoračenje brzine? Pa dobro.